osnove kocke. Centar, ugao, ćošak. Kocka se slaže tako što se kreće od bele strane, ona je gornja, a žuta je donja. Može i drugačije, naravno, ali to je neka tradicija. Ovo je bela strana, nije, bela strana je ovo. Svi delovi kocke su pokretni, osim centara koji se ne mogu rotirati. Dakle, ovo nije bela strana, sve ovo može da se rotira, ovo je bela strana ako je centar beli. Ovo je zelena strana, ovo je naranđasta strana i tako dalje i tako dalje. Ugao, ćošak, centar i vrlo bitno razumeti da je ovo bela strana, nikako drugačije. Krećemo sklapanje tako što pravimo beli krst, a beli krst najlakše pravimo na sledeći način. Krećemo od žutog centra i dovodimo bele ivice, da kažemo pravimo belu radu ili daisy. Kako ćete to uraditi, totalno je nebitno, ništa ne možete da pokvarite, samo je bitno da dovedete bele uglove. Evo ga ovde, možemo ovako da ga okrenemo, ovo ćemo da izbacimo da ne zbunjuje. I evo, dobili smo. Ajde i ove žute da izbacimo, da i one ne zbunjuju. Evo. Znači, imamo daisy, ili ti belu radu, cvet, da bismo napravili od toga beli krst sa pripadajućim stranicama, odnosno centrima, pardon, što je vrlo bitno. Evo kao je ovde, rotiramo boju do njenog centra i zarotiramo za 180 stepeni. Sledeća, ova se uklopila, neću je namjerno, čisto da vam pokažem. Znači, rotiramo, ne možemo ovde ništa da pokvarimo, realno rotiramo dok ne dođemo do te boje, 180 stepeni. Ostalo su nam još ove dve, plava, ide na plavo, rotiramo za 180 stepeni, crvena ide na crveno, rotiramo i nju za 180 stepeni i dobili smo na suprotnoj strani beli krst sa pripadajućim stranicama. Ajde, ovo ću da izbacim čisto da ne zbunjuje. I evo, beli krst sa pripadajućim centrima. Druga faza je ubacivanje ovih ćoškova, jel? Pozicija za ubacivanje ćoška je ovaj ili ovaj, nikako ovaj. Znači imamo samo jedan konkretno ovde. Dovešćemo ga na crvenu poziciju, on je sad tu slučajno, ali evo, dovešćemo ga na crvenu poziciju. Treba da dođe ovde. Ne možemo ga naravno dovesti ovako, ćemo pokvariti krst. Znači, sklonimo ga, spustimo i on je ubačen. Po istom ključu radimo sve ostale. Evo ga ovaj ovde. Ali ajde imamo poziciju da objasnimo kako izvesti ovo. Ovo je lako, jer ima poziciju za ubacivanje, ali ovaj nema. Ajde da probamo njega da složimo. Znači dovećemo ga na prazno polje, sve jedno, bilo koje. Evo recimo ovo.
zarotirat ćemo, sad u ovom slučaju kvarimo beli krst, ali nema veze za kratko. Znači, spustit ćemo ovo ovde, odnosno dovešćemo ovu poziciju da bude iza i zarotirati ga napred. Popravljamo beli krst, znači vraćamo ga u poziciju normalno. I evo, sad nam je u poziciji za ubacivanje. Dovešćemo ga na zeleno. I evo, treba da dođe ovde. Opet ćemo ovo skloniti sa strane. I to je to. Evo ga, ubačemo. Ovdje imamo poziciju, rotiramo na plavi centar. Treba da dođe ovde, sklonimo ga za jedno polje desno, spustimo ovo i doveli smo ga tu gdje treba. Ostala nam još jedna, evo je. Znači nju rotiramo do naranđaste pozicije. Treba da dođe ovde, opet ćemo ga skloniti za jedno polje desno, spuštamo ovo, bacujemo, to je to. I završili smo fazu belo, prvi prsten i pripadajući centar. Sljedeća faza je ubacivanje ovih uglova. Njih ubacujemo tako što posmatramo žutu ploču, to je žuti centar, i gledamo ovi uglovi, ignorišemo žute, ne trebaju nam žuti, samo trebaju ovi koji nisu žuti, koji nemaju žuto na sebi, ovaj ima žuto, ovaj nema i ovaj nema. Znači imamo dva koje možemo da ubacimo. Znači, vraćamo se na ovu prvobitnu poziciju i to je taj koji ubacujemo, na primjer crveni i zeleni. Dođemo ga do polja gde je crveno. Sad gledajte. Sekundarna boja je zelena. Zelena nam je levo. Znači, idemo za jedno polje u desno. Pošto smo išli u desno, spustit ćemo levu ploču belu. Vraćamo crveno, poravnavamo. Vraćamo belo, popravljamo i ostaje nam da ubacimo ovo, pošto smo pokvarili, jel? Idemo jedno polje levo, standardno. To je to. Ubacili smo taj ćošak. Sljedeći ćošak na beloj ploči nam je ovaj, nemamo nijedan drugi. Da nema žuto, znači taj. On je plavi, ide na plavo, sekundarna boja je crvena koja je sa leve strane, znači idemo desno, pošto smo išli desno, spustit ćemo levu belu, popravljamo plavu, popravljamo belu i ostaje nam da vratimo ovu belu, ubacimo ovde, pomerimo je u levo, to je to, ubacili smo u polje. E sad, odlična situacija, gde više dole ne imamo ovu jednu, ali ajde da zanemarimo to zato što je ovo savršen primjer da pokažemo kako da se rešimo ove u slučaju da nam je ostala poslednja ovde. To rešavamo tako što jednostavno spustimo belu ploču i nju odvedemo iza, evo je ovde, vratimo belu ploču i popravimo ovu belu koju smo pokvarili i mi smo nju doveli, evo je dole, poziciju za ubacivanje. Standardno idemo na poravnavamo sa plavim, naranđasta je desno, znači ćemo levo. Pošto smo išli levo, spuštamo desnu belu, popravljamo plavu, popravljamo belu i ostaje nam ubacivanje bele ovde da bismo završili tu naranđastu i plavu. Došlo je ovde na svoje mesto. Ostaje nam još jedna. A to je naranđasta i zelena. Znači idemo na zeleno. Sekundarna boja naranđasta je levo, znači idemo jedno polje desno, pa spuštamo kontrastranu, pošto smo išli na desno, sad spuštamo levu belu, vraćamo, poravnavamo zelenu, vraćamo beli krst, poravnavamo i ovde nam ostaje da ubacimo ovu, idemo jedno polje levo, spuštamo ploču belu i to je to. Završena druga faza. Drugi prsten sa pripadajućim centrima. Ok, situacija sa rešavanjem žutog krsta.
Elementi žutog krsta su centar ili tačka, linija i ova strelica ili kontra L, kako god da nazovem. Ove dve trenutno zanemarite, totalno su nebitne, ili ove dve. Znači, bitni su nam elementi krsta. Ukoliko imamo centar ili tačku, svejedno je kako okrećemo kocku kada radimo algoritam. I u ovom slučaju možemo da krenemo odakle god. Radimo algoritam na sljedeći način. Dobili smo ovaj element krsta, dakle ovo smo rekli zanemarujemo, ovo je nebitno. Dobili smo kontra L ili ovu strelicu. Kada nju imamo, ovako postavljamo kocku, ne ovako, znači isključivo ovako, levo i gore. I radimo isti algoritam još jednom. Evo, dobili smo liniju. Liniju ne okrećemo ni ovako, ni bilo kako drugačije, nego isključivo ovako. I radimo isti algoritam još jednom i dobijamo krst. Evo ga, dobili smo krst. Ovo je, kako smo rekli, zanemareno. E sad, taj krst mora da ima svoje pripadajuće stranice. Onih sad nema. Dakle, okrećemo ovu ploču dokle god ne dobijemo, evo sad smo nažalost dobili da su se sve poklopile, pa ja sad ne mogu da vam objasnim kako ćemo da izvedemo da dođemo do toga, ali možda i evo, pokvarili smo, imamo žuti krst, ali nemamo više ove stranice koje pripadaju, odnosno ove elemente krsta, da se uklapaju sa žutim, kao što se ovdje uklapa. Znači, postoje dve mogućnosti koje možete da dobijete. Nikako naravno 4 ako ste rešili kocku, ali nikako 3 ili 4. Možete imati 2 ili 4 kombinacije. Prva je da se dve gađaju i da budu jedna do druge, a druga je da budu na suprotnim stranama. E sad, to vrtite, ove uklapate dokle god ne dobijete nešto od ta dva. Evo recimo u ovoj kombinaciji sa crvenom nemamo pripadajuće stranice. Sa zelenom imamo ovu i vidite ne može da bude 3, znači 2 ili 4. A sad konkretno imamo ovu situaciju. U slučaju da smo dobili drugačiju situaciju, da nam je, na primjer, ova i ova da se poklapaju, radili bi jednom algoritam, pa onda još jednom da dođemo do ovoga. Odnosno, radili bi jednom da dođemo do ovoga. Dakle, u slučaju da imate stranice koje su suprotne, postavljate kocku ovako i radite algoritam. U slučaju da imate ovu situaciju, postavljate ovako, znači nazad i desno, i radite algoritam. To bi bilo to. Algoritam ide ovako, kao što ste malo pre videli. I dobili smo sve 4. E sad, kad imamo sve 4 složene, ostaju nam ovi ćoškovi, pre svega da ih dovedemo na svoje pozicije, na primjer ovaj nije na svojoj poziciji, jer ovdje treba da bude plava, crvena i žuta. Ista situacija, crvena, zelena, žuta, a nije naranđasta.
I ova nije na svom mestu. Ni ova nije na svom mestu. Znači, radimo algoritam da ih sve dovedemo na svoje mesto. Krećete odakle god hoćete, pošto nemate ni jednu na svom mestu, možete okrenuti kocku kako god hoćete i krenuti od bilo koje. Nemamo potrebu sada da postavljamo desno, jer nemamo ni jednu rešenu. Znači, algoritam odakle god radimo na sledeći način. Ova i dalje nije na svom mestu. Ni ova nije na svom mestu. Ova jeste na svom mestu i ova nije. Znači, samo se ova izrotirala i ova je na svom mestu. Zašto? Zato što imamo žuto, crveno, zeleno. Žuto, crveno, zeleno. Znači, ona je jedina na svom mestu i nju postavljamo ovde desno kada radimo algoritam isti, ali ga radimo sve dok ne dobijemo sve u krug složeno. Znači, mora biti na svom mestu. Nije bitno što nije zarotirana, bitno je da je na svom mestu. Znači, radimo isti algoritam ponovno. Ovu smo dobili na svom mestu, ovu smo dobili da je na svom mestu, ova je na svom mestu i pravilno rotirana i ova je na svom mestu. Znači, imamo sad praktično sve na svom mestu, bez obzira što je samo jedna pravilno rotirana, zato ide poseban algoritam, nije ni bitno u ovom slučaju. Bitno je da smo ih doveli sve na svoje mesto i to je završena sledeća faza. Posljednja faza, odnosno posljednji algoritam, više nam nije bitno da nam rešena stoji na desnoj strani, čak naprotiv, treba da idemo na onu koja nije rešena i odatle počinjemo, bez obzira bilo koja od ove tri, sasvim je sve jedno, i radimo algoritam. Algoritam radimo dokle god nam žuta ne dođe ovde, ne uklopi se, znači bitno je da nam se uklopi žuta ovde i naravno da završimo algoritam, čak i kad se ona uklopi. Dakle, radimo algoritam da dovedemo žutu ovde. Algoritam ide ovako. Evo, ona je došla, završavamo algoritam. To je to, kocku dalje ne rotiramo. Rotiramo isključivo gornju ploču, da bismo one koje nisu rešeni doveli u ovu poziciju ovde za rad. Ova ili ova. Ova nema potrebe da je urađena. Znači ta ili ta. Evo recimo krenut ćemo od nje. Znači kocka ostaje fiksna, ne rotiramo je, samo rotiramo gornju ploču. I radimo algoritam isti dokle god žuta se ne uklopi ovde i dok ne završimo algoritam. Evo, uklopila se, završili smo algoritam, kocku i dalje ne okrećemo, ostaje fiksna, okrećemo samo gornju ploču dok ne dovedemo nerešenu, nezavršenu poziciju za rešavanje. Opet je uklopamo sa ovom žutom, odnosno rotiramo, radimo algoritam dok se ne uklopi sa žutom i dok ne završimo algoritam. Algoritam je isti. Evo je, završavamo algoritam i to je to. Složili smo kocku.